I ove godine, kao poslednjih 15 godina za redom, dakle 16. put, održava se manifestacija Ja sam dete sa ove planete. U okviru je Dečje nedelje, a Dečja nedelja je ta divna prilika kada svi treba da se podsjetimo onih obaveza koje smo preuzeli, ratifikujući brojna dokumenta i na kraju naslanjajući tu celu Dečju nedelju i sve aktivnosti Dečje nedelje na Konvenciju o pravima dece. Ovo je prilika da ukažemo na primere dobre prakse, da pobrojimo dobre i kvalitetne rezultate koje smo postigli u ostvarivanju prava naše dece u zajednici, sve dece, uključujući i decu sa invaliditetom. Tako da je manifestacija Ja sam dete sa ove planete upravo prilika da pokažemo koliko smo odmakli u stvaranju jednog pozitivnog ambijenta za osobe sa invaliditetom, odnosno koliko smo odmakli u stvaranju te šanse za zaista inkluziju na delu. Danas će se u okviru manifestacije Ja sam dete sa ove planete družiti deca iz različitih udruženja novobeogradskih, organizatori udruženja za pomoć mentalno nedovoljno razvijenim osobama Novi Beograd. Oni će predstaviti svoje radove, svoj kulturno-umetički program, ali sa njima će se družiti i đaci iz osnovnih škola širom grada. I ja ću iskoristiti priliku da pomenem one koji nam se prvi put pridružuju, što znači da se mreža širi i zbog toga smo jako srećni. To je srednja škola, srednja farmaceutsko-fizioterapeutska škola sa Zvezdare, zatim osnovna škola Duško Radović iz Sremčice, baletski studio Ružice i naravno još mnogo dece, još mnogo sugrađana kojima ćemo ovom manifestacijom skrenuti pažnju na osobe sa invaliditetom. Dakle, Milka Milovanović-Minić, VD direktora Centra za brigu o starima i osobama sa invaliditetom Novi Beograd je tu sa nama, sad će da stigne. Ja, ona bi tu već bila da se nije dočepala šmikerka naša vrla, pa je odvela tamo, kaže ne, ovo je procedura, protokol, znate, da moramo da poštujemo, je li tako, naravno. Vi ćete se javljati da bismo uzeli učešće u ovoj priči. Nada se humanoj, Krle koji je bio tu sa nama je na neki svoj, da ne kažem, čudan način pričao o nekim stvarima koje se tiču humanosti i koje se tiču načina života, odnosno svrhe života i tako dalje. Ali ja ću sada zamoliti našu dragu Tončicu da dođe ovde i nema veze što je program počeo. Dobar dan, gospođo, izvolite. Gospođa Milka Milovanović-Minić. Ovo je sve televizija, mi ćemo malo da demistifikujemo ovu priču kada je televizija u pitanju. Očekujemo našu Tončicu, a ja ću biti dovoljno slobodan da možda ovo ovako, da vidimo. Evo je naša. Ona će to stručno doradi. Sad ćemo i da se čujemo. Može i sa te i sa ove strane, izvolite. Dakle, evo sada vidite. Oteli smo gospođu Milku od naše šmikirke Marine i ja mislim da sada možemo polako. Ja sam već predstavio. Hvala. Ništa. Kako ništa? Hvala. Ne bi se čuli da nije bilo tako. Sve funkcioniše besprekorno u stvari. Ali stvar dobre organizacije jeste suština svega. Pogotovo kada su stvari kojima se vi, gospođo Milić, bavite. Ja sam nekako u toj priči jedno sa vama, Boga mi, koliko već ima? Par godina sigurno, jel? Pa, ja bih rekla jedno 4-5. Još iz perioda kada sam ja vodila ustanovu za decu i mlade Sremčica, kada ste zaista svojim angažovanjem i razumevanjem te problematike doprineli vidljivosti mališana, dece, mladih, pa i starih koji su tamo na smeštaju, a ja se sada bavim nečim drugim važnim. Ali to je tu negdje. Ali je to tu negdje. To je u stvari jedna veza uzročno-posledična. Jačanje lokalnih kapaciteta i uopšte jačanje podrške porodicama smanjuje šansu porodicama osoba sa invaliditetom, smanjuje šansu da osobe sa invaliditetom, deca, mladi, dakle, završe u institucijama rezidencijalnog tipa. I to je veoma važno. A kada već tamo stignu, sticajem okolnosti, veoma je važno da žive u humanim uslovima i da uvek imaju priliku da odande osnaženi izađu. I to bi bila suština mog profesionalnog angažovanja i ranije onoga što ste pratili i ovoga što sada radim. Ali osnivanje Centra za brigu o starima deci i osobama sa invaliditetom Novi Beograd verovatno ima, ovo su razlozi u principu zašto je osnovano, tako? Pa jesu. Ili možda to nam, jesu, i postoješ nešto što ne znamo? Svakako to jeste deo razloga. Gradska opština Novi Beograd je prva opština koja je prepoznala
značaj osnivanja jednog ovakvog centra i on je po tome jedinstven kako u Beogradu, tako i u cijeloj Srbiji. Verujem da ćemo biti primer dobre prakse i da ćemo implicirati slične centre i u drugim sredinama. Značaj je ogroman. Zakon o socijalnoj zaštiti zaista jeste čvrsto uporište za razvoj svih sistemskih rešenja koja se odnose na prioritetne oblasti koje su fokus zapravo reforme socijalne zaštite. Veoma je važno da se razvijaju usluge koje su orijentisane na jačanje, opet kažem, kapaciteta porodica. Bilo da se radi o porodicama osoba sa invaliditetom ili o porodicama starijih sugrađana ili o porodicama koje su jednoroditeljske, gde imamo samohrane roditelje sa decom koja su bolesne ili su sa nekim od invaliditeta. Veoma je važno osnaživanje njih lokalno, znači razvoj ovakvih usluga, ovakvog jednog centra, doprinosi kvalitetnijim punjenju uloge porodice i smanjuje šansu za institucionalizaciju. A to jeste jedan od ciljeva reforme. Znači da se sve te lokalne usluge zapravo pružaju u prirodnom okruženju. Tamo gde je porodica, tamo gde zaista ovi ljudi borave, gde žive, da ta usluga bude osmišljena tako da ih osnaži u prirodnom ambijentu. Koliko smo kao društvo, na kom smo mi tu nivou svesti, ajde tako da kažem, kada su ti ljudi u pitanju, dakle ljudi koji su možda sticajem okolnosti nesrećnih doživjeli tu sudbinu koju posle moraju ceo život da nose sa sobom i da dele sa drugima konačno. Gde smo tu mi sada kao društvo? Pa pažljivo osluškujući roditelje, pre svega roditelje sada u ovoj prilici kada vodim centar, roditelje koji su osnovali različita udruženja kojima je centar omogućio da unaprede kvalitet svoga rada i da funkcionišu bolje i kvalitetnije u prostorijama centra, stičem utisak da su se stvari značajno promenile u odnosu na neka vremena koja su iza nas. Podsjetit ću da, više to nije novi zakon, ali znači zakon o socijalnoj zaštiti koji je donet 2011. godine i stavlja fokus, težište zapravo na razvoju lokalnih usluga. A one, kao što sam malo pre rekla, treba da osnaže porodice. I roditelji to prepoznaju i smatraju veoma važnim, značajnim tu priliku da negde tokom dana mogu da ostave svoju decu na nekom druženju, jer najčešći problem njihov je izolacija. Iz izolacije automatski sledi diskriminacija, samoća, upadaju u taj vrtlog siromaštva jer ne mogu da rade, ne mogu da obavljaju svoju tu funkciju. I to je jedan začarani krug povlačenja u svoje sredine iza četiri zida, onda gubljenje snage da se dalje nose sa tim problemom i kao rezultat toga vrlo često dolazi do institucionalizacije ovih osoba. Stvari se menjaju i ja razgovaram vrlo često i sa veoma puno roditelja koji su ostali dosledni svojoj toj roditeljskoj ulozi, nisu svoju decu ostavili u instituciji. Mada ja uvek kažem da nikada ne krivim i one koji su to uradili, jer moramo ih razumeti, sigurno. Im je bilo teško i sigurno nisu mislili da to urade zauvek. Potrebna im je bila neka vrsta podrške u tom trenutku, jer su u nekom riziku bili. Imate puno razumevanja za taj gest. Apsolutno, apsolutno. A opet iz pozicije direktora ustanove Sremčice, imala sam priliku da se uverim da je to tako, jer su se roditelji posle izvesnog vremena vraćali po svoju decu. I najznačajniji rezultat svih naših tada napora u ustanovi je bio 19 korisnika koji su iz ustanove izašli, vratili su svoje prirodne sredine. Vratili su velikim uspehom svakako. Jer to znači da smo dobro radili svoj posao, da smo te mlade ljude osnažili, da smo im
otvorili vrata obrazovanja, zdravstvene zaštite, postali su vidljivi, na taj način razvili su svoje potencijale, dali smo podršku tom razvoju, a to je ono što je potrebno kako njima u instituciji, tako i onim mladim ljudima koji se nalaze u porodicama. Jer roditelj osobe sa invaliditetom, deteta sa invaliditetom, deteta sa razvojnim poremećajima je roditelj kojim je potrebno više podrške, a toj deci više kontakata sa uslugama koje podstiču, u zajednici podstiču njihov razvoj. I ono što sam malo pre rekla, znači, centar upravo omogućuje te dnevne aktivnosti, aktivnosti dnevnog karaktera, različite radionice, druženja. Ajmo sada malo, samo trenutak, da ja nađem sve to. Dakle, ovako, kada su radionice u pitanju, imamo to broj 11, to su kreativne radionice, sada ćemo malo gledati neke fotografije, ali uz vašu priču, Milka, i to je, dakle, pokrivalica ima muzike. Promovišemo malo i ovaj, je tako, logo. Evo, gledamo, tu ste sa decom koje imaju... Ovo je naša Mina. Je tako? Naša drugarica iz Novog Sada. Šta rade oni sada ovdje? Ovo je jedna od kreativnih radionica nedavno održanih sa mališanima iz predškolskih ustanova i decom sa invaliditetom. Cilj je bio da kroz spontano iskustvo oni na najnižem uzrastu brišu predrasude osobama sa invaliditetom. Stvaramo bolji ambijent za osobe sa invaliditetom. Bolji ambijent, bravo, to je to. A ovo je jedna od kreativnih radionica, takozvane bojanje fraktala. To je bilo bojanje fraktala, jedna tehnika interesantna koja se u kontinuitetu tamo sprovodi svakog petka. Na radionici učestvuju članovi Udruženja samohranih roditelja dece s invaliditetom Plava školjka i svi zainteresovani građani, Škola pametne komunikacije, projekat podržan od Fondacije mladih Saveta Evrope i na njega smo posebno ponosni. Jel jest? Ovo je jedna lepa uspomena na muzičku radionicu sa decom sa autizmom. Dakle, svi razvojni poremeće i svaki oblik invaliditeta, svi su tu. Ovo je preduskršnje druženje, farbanje jaja, udruženje pobednik. Ovo opet mališani iz predškolskih ustanova. Veseli, razdragani, sa poklonima u rukama od naših sponzora i naravno s jednim novim iskustvom koje će obogatiti sigurno njihovu komunikaciju. Zanimljiva je ova fotografija. Sa drugarima, ova fotografija, kao i ova sada, je Škola pametne komunikacije gde želimo da ovi mladi ljudi u sinergiji sa mladima iz srednje škole, umetničke škole Arti Medija, zapravo razvijaju nedostajuće veštine i znanja iz oblasti komunikacije i promakao mi je veoma značajan logo centra, a logo centra, da. Vidjet ćemo ga više puta danas. Naši su gledalci imali priliku da ga vide. On jeste onako, da kažem, produkt promišljanja na temu kako i na koji način skrenuti pažnju i preneti poruku, podrška je najvažnije. Otuda golub sa ovom maslinovom grančicom iznad Novog Beograda i Novi Beograd kao jedinstvena opština koja je prepoznala. Ajmo sada, po čemu je jedinstvena? Ogromna jeste, je li tako? Ogromna jeste, jedinstvena po tome što je upravo odlukom Gradske opštine Novog Beograda formiran centar. Kažemo gospodina Aleksandra Šapića, koji je ovdje bio također gost često. Tako je. I koji je zaista jedan veliki humanitarni radnik, humanitarac, par excellence. Tako je, čovjek koji dobro razume i prepoznaje ove potrebe i upravo formiranje ovog centra to i dokazuje. Prepoznavanje uloge lokalne samouprave u procesu reforme socijalne zaštite zaista na najvišem nivou, jer to je ono što je građanima potrebno. Samo kada ima, postoji neko ko ima sluha za tako nešto. Tako je, ti ljudi moraju da se negde okupljaju, a mi ćemo se truditi da u ovim kapacitetima centra na tri lokacije, u ulici Bulevar Milutina Milankovića broj 34, ulici Bulevar Zorana Đinđića 64 i Dunavski kej, ulici Narodnih heroja 42, Dunavski kej je drugo ime za ovu adresu Bulevar Zorana Đinđića 64. Dakle, na ove tri, na ove tri lokacije građani mogu da dođu i da se druže, da i sami kreiraju različite programe i radionice. Veoma je važno da razumemo njihove potrebe i da u skladu sa onim što
oni žele, što im je potrebno, razvijamo programe podrške. Oni se uglavnom kreću od edukativnih tribina i radionica preko radno-kreativnih, sportsko-rekreativnih, kulturno-zabavnih aktivnosti. Veoma je važno druženje i povezivanje samih osoba s invaliditetom, starih i roditelja i mladih, naravno, jer predrasude moraju da se brišu na najnižem uzrastu. Ajte vi sada. Halo, dobar dan. Dobar dan. Izvolite, odakle zovete? Pa ako ja zovem sa bolnice Beograd, ovdje ja. Ubite vi mene ako ja vas ništa razumem. Bolnice Beograd, bolnice Beograd, u Krimc od Rove, ja živim ovdje na donesti sprat. Ne razumem vas, dragi gospodine, nemojte se ljutiti, jel vi razumete nešto? Kao da je slabija veza. Ajde pokušajte ponovo da nas dobijete, ništa se ne razume, vjerojatno je loša komunikacija u pitanju. Hvala u svakom slučaju što nas gledate, što pratite ovo. Dakle, ovo je strašno važna priča i tiče se, boga mi, ne samo Beograda, ne samo Novog Beograda, boga mi, ovo prevazilazi granice i Republike, ovo je jedna priča koja je primenjiva svuda u svetu. Da god da nas gledaju ljudi u ovom trenutku, a gledaju nas globalno. Preko potrebna, moram da naglasim da ne sarađujemo samo sa ljudima, udruženjima u Beogradu, sarađujemo i sa udruženjima iz drugih gradova i iz regiona. I imamo ozbiljan kapacitet da prerastemo u jedinstvenu instituciju ovog tipa. Kažete. Imam jedno pitanje koje je postavljeno, a niste bili tu. Gospodin Peđa iz Banja Luke, naš stalni saradnik, moram već da kažem, prerastu saradnika, nije već... Pozdravljamo Peđu koji je uvek tu sa nama. Jeste, ali vidite, on je pitao, ja sad pitam, ali ja vidim da nekako i ovaj gospodin pre vas koji je bio tu Krle, metafizički nekako gleda na neke stvari pa kaže, ništa nije slučajno, dakle, stvarno ništa nije slučajno. Bili ste vanserijski direktor, mislim, po uspešnosti, kada je dom u Sremčici u pitanju, mnogo ste se brinuli toj deci. Brinuli ste se jednako ili možda čak i više nego o sobstvenom detetu. Pa ipak nekako ti putevi sudbine, čudni putevi sudbine, bit ćemo nežni u kvalifikacijama, su vas odveli dalje i to se završilo tako kako se završilo. Nikome od nas nije bilo jasno zašto i kako, pogotovo što smo bili u toj priči. Jel vam pada teško ovo što pričam? Pa ne. Ali ste došli na jednu drugu poziciju. Da možda možete, ko zna, možda možete još više da se razmašete, još više da uložite sobstvene energije. I konačno, kako vam vaša porodica sve to toleriš? Pa, bez podrške porodice... Jesam zašao malo u internetu? Da, ali je važno reći da bez podrške porodice ništa ne bi moglo da bude. Tako da mene moja porodica podržava i to je veoma važno. Kada govorimo, kada ste me pitali da li mi teško pada... Da li mi teško pada osvrt na periodu u kome sam rukovodila jednom od najvećih ustanova, ne samo u Srbiji, već i u regionu. Ne, jer to je bila politička odluka i ja verujem da za tu političku odluku postoji pokriće i da oni koji su takvu odluku doneli sigurno znaju zašto su to uradili, a naravno ja želim da se sistem razvija u najboljem smeru, tamo gde smo stali da nastavimo. Pozdravljam sve moje drugare iz ustanove Sremčica. Gledaju. Ja verujem da gledaju. Pozdravljam i sve svoje zaposlene drage kolege i želim im da istraju na ovom veoma važnom putu, jer raditi u ustanovi rezidencijalnog tipa tamo gde smo mi toj deci, tim mladim ljudima, u tom trenutku dok su tamo sve, je velika odgovornost i posebna obaveza, tako da eto, pozivam i na odgovornost i na obavezu sve one koji na bilo koji način imaju veze sa ustanom za decu i mlade Sremčica. Ja ću im uvek i na svakom mestu pomoći koliko je to do mene. Naravno, ovo čime se sada bavim jeste korak više, upravo ono što sam na samom početku rekla, a to je podrška porodicama da funkcionišu kvalitetnije, da roditeljima da ostvare svoju roditeljsku ulogu, da istraju na tom ni malo jednostavnom putu, a da njihova deca, ti mladi pa i odrasli ljudi, ostanu što duže u porodici, jer je porodica ipak najbolje mesto za život i to jeste moja sada uloga. Iz onog velikog, ogromnog zapravo iskustva vezanog za domski smeštaj mogu zaista mnogo da pružim i doprinesem i sada kada je u pitanju ovaj lokalni nivo razvoja lokalnih usluga. Jer sve lokalne usluge socijalne zaštite i treba da se usmeravaju na podršku porodici. Tako je, neko želi da se uključi u našu priču. Izvolite, odakle zovete?
Nešo, ovde je Ljuba sa Vanjice, moj sin, znači Mirko, Downov sindrom. On se malo pre javio da pozdravi gospođu i da pozdravim put humanizma. Jao, draga gospođa. Evo gospođa. Mirko, samo da vas pozdravim. To je to što nismo razumeli, da. Ja rešam, ako ja rešam. On je Mirko ovde. Mirko, hvala što se javite ponovo. Hvala puno. Evo, učinilo nam se svima ovde da je veza loša. Još jednom, izvinite. Pozdrav za vas. Pozdrav za vašeg sina. Puno, bladim ove vaše emisije. Dajemo i podršku, tako dajem podršku svakome. I tu deto pođe. I tu deto. Uđam ti da moj druž, Petru, moj drugare, ja želim i sve moj družstvo u tome. I ti neško... A neša, tebi prijatna kafe. Tebi prijatno ovoj kafe. Hvala puno na javljenju. To moje to, da moje društvo, da ja pomognem, ja da pomognem. Moj ljubav, inga prati, i svi obav inga prati, da to. Hvala Mirko, što se javio, Mirko, naš dragi Mirko, sad smo razumeli o čemu se radi, hvala. Gospodje, hvala što ste nam malo pojasnili, hvala vam. Hvala deća Božovi, anđeli, inga prati. Hvala vam puno. Hvala zaista puno. Dođite na druženje u naš centar. Sigurno pratite dešavanja na službenom Facebook profilu. Imate sve informacije. Hvala puno, Mirku. Još jednom. Oslobodili smo vezu ako se još neko javio. Daj, sve ste divljiv trenutak, da? Pa jeste, da vam kažem... Njemu je sada bilo veoma važno da ga čujemo. Šta je to? Ajmo da pojasnimo našim gledalcima. Šta je to taj sindrom Downov sindrom? Downov sindrom, pa to je mentalna retardacija, mentalna zaostalost. Ne znam koliko Mirko ima godina. To se ne može ni proceniti, niti važno. Niti je sada u ovom trenutku važno. Njegov razvoj i razvoj osobe sa Downov sindromom jeste ograničen samom prirodom sindroma, ali potencijal koji postoji u deci sa Down sindromom svakako mora pod stručnim nadzorom i profesionalno sa mnogo ljubavi da se izvlači na površinu. Treba im dati priliku, oni nauče i da govore i da čitaju i da pišu onoliko koliko je to, opet kažem, u granicama njihovog ograničenja, ali svakako da se mogu razviti, da se mogu razviti sposobnosti koje im olakšavaju komunikaciju sa zajednicom. Sad se vraćamo onoj priči. Mirko je u svojoj porodici. Eto, vidite koliko je to važno. Tu ste podcrtali koliko je to važno, biti okružen svojima, je tako? Apsolutno. A mogao li bi da odluči drugačije? A mogao je da odluči drugačije i... Ne on, nego roditelji. Roditelji uopšte, na njih i misli. Mogli su da odluče drugačije i oni su heroji. Oni su svakako heroji, heroji svih nas. To ne smemo da zaboravimo. Njima je potrebna podrška. Oni vrlo često... Imali, ja se izvinjam što malo upadam, ali kako je naše društvo u tom smislu? Kako je sistem? Koliko društvo prepoznaje, recimo, ovakve situacije pa pomaže? Ima li toga? Pa ima svakako. Evo, kroz primjer ovog centra o kome govorimo, možemo da kažemo da postoji. I sigurno da postoji podrška i na drugim nivoima. Izvinjam, je li to sad samo odluka jednog čovjeka koji zove Aleksandar Šapić, pa je on human, pa je divan sportista, pa je dobar čovjek, pa je odlučio da progleda u tom smislu, ili je to generalno naš sistem kada je naša država u pitanju? Da vam kažem nešto. Ja spitam mnogo. Da vam kažem nešto, znači, odluka jednog čoveka u ovom slučaju jeste, ta odluka bi trebala da se preslika i na druge opštine i na druge gradove za primer. To je ono što sam rekla, to treba da bude primer koji će se multiplicirati na celu državu. Zakon o socijalnoj zaštiti je čvrsto uporište za razvoj ovakvih usluga. Daje sasvim dovoljno prostora i mogućnosti da se razvijaju usluge lokalne socijalne zaštite u svakom gradu, u svakoj opštini. Znači, na nama je da zakon sprovodimo. Na stranu što nas na to obavezuje međunarodna dokumenta koja je država Srbija ratifikovala, mi se profilišemo u pravcu humanijeg društva. A to podrazumeva da budemo pre svega humani prema onima
koji ne mogu da nam uzvrate. Ne možemo da očekujemo da nam lica sa posebnim potrebama i osobe s invaliditetom na poseban način uzvrate podršku koju im dajemo. Ali mi treba da se dobro osjećamo u toj svojoj ulozi. Jer će oni svakako kvalitetnije da funkcionišu, da budu manje zavisni od socijalnih službe. To je već ispunjenje onoga što je cilj reforme sistema socijalne zaštite. Znači, manja zavisnost od socijalnih službi, jačanje porodica, stvaranje uslova za prevenciju institucionalizacije. Kad smo govorili malo pre o Sremčici, pričali smo o deinstitucionalizaciji kao veoma važnom procesu. Da bi se deinstitucionalizovala neka osoba, ona mora da u zajednici ima uslove za to. Znači, sve je jedno sa drugim povezano. Znači, moramo i dalje da radimo na tome da se stvaraju nužni preduslovi za prihvatanje ovih osoba. Otuda ona radionica sa predškolskom decom, to smo videli, vidjet ćemo još neke stvari, ali sad ovako da se podsjetimo. Milka Milovanović-Minić, VD direktora, VD, vidjet ćemo dok će to tako da bude, nadam se da će to da se ovo uskoro obriše, iskreno to želim. VD direktora Centra za brigu o starima. E sad došli smo dotle. I osoba sa invaliditetom, Novi Beograd, tako da ajmo sad o starima. Snaga prijateljstva Amiti i vi sprovodite određena istraživanja. Kakva i sa kakvim ciljem? Tako, opština Novi Beograd je prepoznala ovu ideju koja je predstavljena od strane predsjednice Amitija, gospođe Nadežde Satarić, koja je socijalni radnik i koja je prepoznala potrebu za istraživanjem načina života starih sugrađena na Novom Beogradu kao najmnogoljudnijoj opštini u Srbiji u višespratnicama. To je vrlo interesantno i tu smo naišli na razne različite vrlo situacije, životne okolnosti, splet životnih okolnosti i oni u razgovoru su prosto nagovestili šta je to što njima potrebno i šta bi to bila prava podrška njima na lokalnom nivou. Rezultati istraživanja će biti predstavljeni javno. Kada? Pa očekujem pred Dan starih, to je 1. oktobar. Dobro. Tada ćemo govoriti o tome. O rezultatima istraživanja. O rezultatima istraživanja, a ono što su naša očekivanja, zašto smo uopšte ušli u ovu priču, jeste da kvalitetnije prepoznamo potrebe starih sugrađana. U soliterima, odnosno u zgradama. U višespratnicama na Novom Beogradu i da u tom smislu kvalitetnije planiramo podršku i pomoć, mislim, sa aspekta same opštine Novi Beograd, ali i da utičemo na nacionalnu politiku koja također treba da bude podrška ovim lokalnim inicijativama. Ti naši stari u tim zgradama na Novom Beogradu u soliterima nikako ne žive kao deda od Hajdi iz te bajke na planinici, u Poljančetu, okruženim kozicama i jedna idilična priča, sve samo to nije. Tako, oni su vrlo usamljeni, vrlo su usamljeni, zamislite. I nemaju svoju Hajdi. I nemaju svoju Hajdi, tako je. Ali nadam se da ćemo im makar kroz ovu priču učiniti starost lepšom i starenje aktivnijim. To je dakle ideja. Sada ćemo nešto da pogledamo. Deca su ukras sveta, Svetski dan deteta. Ne samo ta manifestacija, nego mnoge ste manifestacije podržali. Neka ta sada videoreportaža nam bude dobar deo da se malo osvežimo i tom živom slikom. A onda će tu da se stvori jedna gospođa koja zove Tatjana Jevđović, Tanja Jevđović, pa ćemo čuti, to je gošćina gošća, pa samim tim i moja gošća, pa ćemo čuti i kakva je sa tu saradnja u pitanju, ali prvo da pogledamo ovu reportažu pod brojem 6. Danas je 20. novembar, Svetski dan deteta i mi smo upriličili manifestaciju pod nazivom Deca su ukras sveta sa željom da okupimo što više učenika novobeogradskih škola, ali i škola sa teritorije čitavog grada. Ipak, pored redovnih osnovnih i srednjih škola, učešće su uzeli i korisnici Udruženja osoba sa invaliditetom. Cilj ove manifestacije je da zaista skrenemo pažnju na prava dece. Mi smo odgovorno društvo, na nama je odgovornost da poštujemo, promovišemo i u svakom trenutku omogućimo poštovanje prava naše dece kako bi se Konvencija o pravima deteta, čija smo potpisnica, i u praksi sprovodila.
U okviru interaktivnog druženja povodom Međunarodnog dana deteta, osobe sa invaliditetom i đaci redovnih škola još jednom su pokazali da mogu zajedno da menjaju svet, a na nama je da im u tome pomognemo. Njihova budućnost je u ovom trenutku na nama, a oni su oni budući odrasli. Mi u njima moramo da usadimo zaista one prave vrednosti i prave navike, a to je da poštuju jedni druge, da budu tolerantni, da budu solidarni, da se vole i da nikada ne odustaju. Deca danas treba da ponesu zaista jednu snažnu poruku odavde, a to je da treba da se vole, da se poštuju. Svaki drugi oblik ponašanja, nasilničkog, vršnjačkog, konfliktnog, nije dozvoljen. Oni su zaista pokazali da su ukras ovog sveta i ja sam na njih ponosna i mislim da svi zajedno treba na njih da budemo ponosni. Pa dobro, Tatjana Jevđević, kako ste vi nama? Odlično, hvala na pitanju. Jeste i vi kroz neku gužu prošli dok ste dolazili? Ja sam se gradila, dvoje ljudi uredno napisala moj broj telefona i vašim divnim ljudima ostavila moj ključ. Ako se neko javi da pomerimo, da. Tako da jeste gužba, ali se uvijek snađe čovjek kada ima ideje. Pa vi imate ideje, očigledno da imate dobrih ideja. A ja ću sad prepustiti ovu priču vama dvema, uglavnom. Pa će naša draga Milka da nam malo pomogne u toj komunikaciji. O čemu se tačno radi? Kako je to komunikacija? Kako je to saradnja? Saradnja između mene lično i Tatjane Jevđević traje godinama. Još iz priče Ustanove za decu i mlade Sremčica, kada je Tanja tamo došla prvi put u obilazak sa divnim damama iz Udruženja poslovnih žena Srbije. One su imale dobru volju i želju da pomognu mojim ličnim naporima da taj sistem učinimo kvalitetnijim mestom za život svih onih 300 mališana koji tamo žive. I Tanja je tada odlučila da doprinese kroz ono čime se ona bavi, to će nam reći, da njima, ja mislim da to bila sreda ili sreda, svaka sreda bude poseban dan, kada ih je Tanja vodila kroz to svoje čarobno putovanje, masaže i uopšte te posebne komunikacije koje je ostvarila sa devojkama iz ženskog paviljona. Da. Tako je počelo naše putovanje, a onda i naravno kroz ovu priču kojom se ja sada bavim, Tanja je nedavno organizovala festival roditeljstva gde je zaista posebno mesto dato prilici da se govori o načinima podrške osobama sa smetnjama u razvoju. Pa nadalje, evo sada nas čeka jedan lep događaj pa će nam Tanja to, ja sam ovako u vertiru, Tanja, morala sam to da kažem, prosto mislim da je važno da svi koji nas danas prate znaju da je ta veza duboka i da je taj humani aspekt tvog rada zaista širok. Da, i kao svaki humani aspekt, zato i o tome i ne pričamo mnogo, pa hvala na ovoj prilici. Ja samo hoću nešto da kažem, malo pre kada sam ja naišla, vi ste govorili o tome da stari ljudi nemaju svoju Hajdi, a ja mislim da žena koja sedi sa nama danas možda nema kordžavu kosu i nije tako mala, nego je prelepa jedna žena na svaki mogući način, jeste Hajdi ne samo za stara lice, nego za sva lica sa kojima dođe u kontakt. Tako da nije čudo da smo mi napravile takvu saradnju i zaista tih 9 meseci u Sremčici gde smo mi radili, mislim, ceo tim Beauty Imagine tadašnji dolazio i mi smo postigli nešto što ne može da se postigne kroz konvencionalnu medicinu i to je odgovor na pitanje koje znači, kako da vam kažem, ljudi smo i kad nešto radimo uvek očekujemo nešto za uzvrat. Znači, možemo mi da pričamo kako smo duhovni, spiritualni, ne znam šta, ne treba nam ništa, ma treba nam i to hvala i volimo da čujemo i volimo da osjetimo. I to hvala koje je bez verbalne komunikacije, koje znači zagrljaj sa svim tim ljudima koji su učestvovali u tom našem zajedničkom projektu. Mislim, kad kažem projektu, to ne znači da je neko finansirao to. To smo stvarno sve sami radili sa našom voljom i željom i sa dobrom namerom ljudi koji su zaposleni u to vreme bili u Sremčici. Tako da mislim da smo toliko svi zajedno dobili da to prosto ne može da se meri nekim običnim načinima vrednovanja nečega, ne može da se izmeri. Tako da nije čudo, naravno, što smo mi nastavile i što se razumemo na nekom potpuno drugačijem nivou koji možda i nije ovozemaljski. Tako da
Eto, kroz nešto što je... Metafizička tema je bila u prvom delu. Pa da, ali je, da, ona je uvijek prisutna. Može da se nastavi. To je nešto što je... Da li sam da pogledamo jedan mali detalj, video snimak, deo jedne reportaže koja se tiče Integre Life Cluba na Adi Cignali. To su ženski biznis klubi u pitanju. Da se malo, nije direktno ova priča, ali na neki način i jeste. Pa broj 13, onda da pogledamo to. Wow, 13 je jako važan broj. Redovni sastanak ženskog biznis kluba Udruženja poslovnih žena Srbije održan krajem januara u Integra Life klubu na Adi Cignali okupio je članice zainteresovane da saznaju nešto više o ženskom arhitektonskom društvu od Anje Ivane Milić, ali i za prezentaciju kredita za obrtna sredstva iz Kozme projekta koji su dostupni članicama udruženja od predstavnika Banka Inteze Dušice Trijić i Radomira Panića. Reč je o finansiranju malih i srednjih preduzeća po osnovu Kozme programa za kreditne garancije kojima se preduzeća kreditiraju pod povoljnijim uslovima. Prezentacija je obuhvatila predstavljanje proizvoda i uslove i načine na koji je proizvod formiran i očekivane efekte za sve zainteresovane strane. Sastanak je obeležila jedna od mnogih autentičnih priča koja na najbolji način potvrđuje suštinu funkcionisanja i postojanja udruženja poslovnih žena. Naime, dve članice zajednički su realizovale, i to još uvek čine, ideju Paint and Drink. Kako Paint? And Drink. Gde ste ovo iskopali? Pa iskopao ja, kopao pa iskopao. Čudo stanu, da, između ovo. Šta fali? Ne fali, super je. Mislim, to je samo jedno od naših dela. To je pitanje, bravo. Dakle, šta sve da? Ja jesam članica Udruženja poslovnih žena Srbije već 10. godina. Kakve su žene? Su poslovne, osim ja? Sve su preduzetnice, što znači sve preduzimaju nešto i nijedna ne čeka da je nešto padne s neba i po tome se vjerojatno razlikuju od ostalih. A suština je zaista u tome da odmah radimo, da pokušamo na sve moguće načine, da odmah reagujemo. I tim povodom, naravno, je i ovo što je Milka počela da pominje u petak, organizacija stvarno jedne lepe akcije. Mi smo, zahvaljujući Milki, došli u kontakt sa Nadicom, njenom ćerkom Marinom i Plavom Školjkom, koja stvarno ima jednu posebnu konotaciju, zato što su ljudi okupljeni tu toliko raspoloženi da pruže maksimum, pre svega naravno svoje deci, ali i svim ljudima koji mogu da se uključe na različite načine. Tako da će ovo biti jedno pesničko veče na Adi Cignali. Integra Life Club se inače nalazi ovde blizu vas. Beauty Mađini centar koji sam je osnovao 50 godina, preselio se potpuno sada na Adu Cignali. Pa lepo. Da, stvarno je lepo. Jedno čarobno mesto. Sad prihod će biti namijenjen za udruženje Plava školjka i njihove potrebe, koliko god da bude prihod, svaki prihod je u tom smislu dobrodošao. Apsolutno. I mi ćemo da, izvinite, napravimo jedan ćošak koji će biti jedno ćoše Plave školjke, gde će u stvari da se ostavaju njihove rukotvorine, jer stvarno ti ljudi imaju toliko kreativnosti u sebi koja se iskazuje na najrazličitiji moguće načine, tako da svaki prilog u tom smislu koji se tamo bude ostavljao bit će namenjen njima. To je stvarno nekako posebno i lepo. I mislim na tom, izvinite samo na sekund, na tom našem festivalu roditeljstva koji je u stvari organizovan pre svega zahvaljujući Jasmini Stefanović koja je jedini tvorac cele priče i Jelen Holcer koja je fantastičan pedagog. One su stvarno nekako to izgurale na neki najkvalitetniji mogući način i imale sluha da se otvore upravo za ovu priču, tako da upoznavanje sa ljudima, to kažu posebne potrebe. Mislim da svi mi imamo posebne potrebe, pa to ne mogu tako da zovem. Ali možda je prosto u nekom smislu su ograničeni u smislu pokreta, u smislu nekih mogućnosti fizičkih koje mogu da izvedu. Tako da je u tom smislu potrebnija pomoć. Ali sve drugo, verujte mi da oni prevazilaze mnoge ljude koji misle da nemaju posebne potrebe. Tako da je ovo u petak od 5 do odnosno od 17 do 20 časova na Adi Cignali, koju također zahvaljujemo zato što ima sluha za naše poduhvate koji su možda malo drugačiji odnosno na ono što je Ada navikla. Tako da se otvaraju vrata za mnogo više i mnogo kvalitetnije. I u ovom smislu, znači, to će biti 21. od 17 do 20 časova. Mislim da su svi ljudi dobre volje, dobrodošli. Tako da mislim da je vreme... Vraćamo se aktivnostima i ulozi centra. Dakle,
za brigu o starima i osobama sa invaliditetom. Jedna od onih koje su me ovako fascinirale jeste akcija koja se tiče adaptivne joge. I sada bih volao da pogledamo malo, to je broj 9 za našu režiju, sa naravno fotopokrivalica, sa malo muzike, ali ćemo čuti gospođu Milovanović Minić da nam malo pojasni. Evo ga naš ovaj logotip, stano sam ga ja stavio da se stalno vidi, da ga malo promovišemo. Ja ga mnogo volim, evo nam i sličica. Evo šta, o čemu se sad ovdje? Kako je to joga? U našem prostoru u bulevaru Zorana Đinđića broj 64 sprovode se vežbe adaptiv joge koje su posebno osmislile instruktorke iz Beograd Yoga Centra. To su vežbe, pre svega vežbe relaksacije, ali zajedničke između dece i njihovih roditelja. To je veoma važno, da se roditelji nalaze sa svojom decom zajedno i u tom jednom prijatnom ambijentu vežbaju. Sada vidimo i slike sa časova karatea. Karate takođe, pokreti su veoma važni, koordinacija pokreta, koordinacija i misli između ostalog i uopšte taj aspekt razvoja sporta i potrebe za sportskim aktivnostima je veoma važan jer daje mogućnost da oni uzmu učešće na različitim sportsko-rekreativnim druženjima diljem grada Beograda, ali i Srbije, da budu vidljivi, to je ono čemu smo na početku pričali, a ono što je posebna vrednost ovih aktivnosti u našem zelenom prostoru u bulevaru Zorana Đinđića broj 64, se sve vežbe odvijaju sa roditeljima. Znači, instruktor, roditelji i deca. To je istovremeno prilika da se druže roditelji, da se druže njihova deca i da jedni drugima hrabre tu roditeljsku ulogu podstičuje. Jer vrlo često su roditelji ovih osoba u dilemi kako da postupe, kakve odluke da donesu, kada su iscrpljeni, kada ih slome životne okolnosti, potrebna im je psihosocijalna podrška, a ovo je jedan vid te podrške. Kakvi su planovi dalje pred vama kada je centar u pitanju? Ja bih volio da to pričamo, ali da gledamo malo, draga režija, da vas ne podsjećam, 7, 8 i 10 su ostale pokrivalice. Slobodno vi to puštite, pa ćemo mi da se snađemo. Ne moramo da pratimo svaku sliku pojedinačno. Više služi kao ilustracija i kao dopuna ovoj priči. Ovo su sve manifestacije koje ste podržali. Evo vidimo i gospodina Pavla ovdje, ili tako? Pavle je moj najverniji saradnik i uvek je tu sa mnom. Tako je, kako u Sremčici, tako i u priči centra. Već mnogo godina sarađujemo na tom važnom planu podrške osobama sa invaliditetom. Ovo su različite manifestacije koje sada vidimo. Koje smo podržali. Manifestacije Ja sam dete sa ove planete, održane ispred opštine Novi Beograd u okviru Dečije nedelje. Zatim podrška kupovini, nabavci kolica, ali pre svega kroz jednu lokalnu inicijativu prikupljanja plastičnih čepova u organizaciji sa jednom partnerskom, da kažem, organizacijom Čepom do osmeha, i sad vidimo koliko je tu osmeha, ali i novih kolica. Jedna lokalna inicijativa koja prosto integriše dobru energiju, volju naših građana. Svi se sada družimo u centru, donosimo čepove, planiramo kolice za nekog sledećeg člana. Tu su različite sportske manifestacije u kojima su učestvovali naši korisnici, štićenici iz ustanove Sremčica od ranije, koji su sada izašli iz sistema. Ovo sada što vidimo su slike sa tribine povodom Međunarodnog dana tolerancije. Pogledajte koliko je tu različitih uzrasta. Dirljive su slike, Milka, dirljive. Ja sam posebno ponosna na tu tribinu, to je tribina tolerancija u kriznim situacijama. Evo sada i obeležavanje Međunarodnog dana osoba sa invaliditetom pod naslovom Priđi bliže, a to je inače himna, ovo su članovi Plave školjke o kojoj smo malo pričali. Njihova himna je Priđi bliže. Sa nama na ovoj tribini gospodin profesor dr. Bojanin Svetomir, kojeg svi roditelji znaju, koji je upravo većinu ove dece lečio, davao podstice i hrabrio njihove roditelje da istraju svoje roditeljskoj ulozi, i onda kada medicina nema odgovor na različita pitanja, kada lekovi ne pomažu, ali pomaže ljubav. I mislim da je većina ovih roditelja koji su ostali uz svoju decu upravo ljubavlju dopunila te nedostajuće praznine u razvoju i učinila ih hrabrim i dostojanstvenim članovima svojih udruženja koji se sada zaista i samo zastupaju, i mislim da ih drugačije zajednica vrednuje.
I to je činjenica. Zato šta vi kažete? Ti hajdi. Da, pa zato evo, smo mi dalje, zajedno. Gledamo da, dalje malo fotografije. Smo, ovaj, e, izložba. Evo, jedna ovakva izložba, jedna ovakva izložba će biti kod naše drage Tanje u Integra Life klubu na Adi. Nešto slično i naravno ova lica koja vidite na fotografijama bit će i naši sa nama će se družiti na Adi, tako je, predstavit će svoje radove, njih će svojim stihovima hrabriti naša prijateljica Slavica Mastikosa, pisac sa kojom smo se ovde bile gošćene. Puno puta da. Družili. Bili ste bili? Divna. Ja nisam. Niste bili? Ne. Nije tako. To sad ćemo da ispravimo. Ne, ne, da li je moguće? Koliko? Divna gospođa Slavica. Kao da ste bili? Pa da, ali ja sam prisutna svuda. Je tako? Da. Dobra energija je tu. Možemo li pa da, narednih minut, koliko nam je preostalo, Milka, da čujemo ovaj planovi sada tokom 2017. godine su? Su. Nabavka nedostajuće opreme u centru. Mi smo jedan deo opreme nabavili, pre svega mislim na nameštaj i vrlo je pristojno to, vrlo pristojno izgleda i pristojni su uslovi. Sva udruženja koja se bave osobama s invaliditetom, starima, decom, imaju priliku da potpuno besplatno razvijaju svoje usluge, da koriste kapacitete našeg centra. Ono što nam nedostaje su sad konkretne podrške. Mi smo tražili, aplicirali za senzornu sobu, asistivne tehnologije, različite razglase da napravimo taj ambijent stimulativni, da bude još stimulativniji u samim ovim prostorima. Čekamo i nadamo se da ćemo tu podršku dobiti. Aplicirali smo, pa ja se nadam. Da, aplicirali zato što smo, ljudi imaju sluha, stvarno. Da, kod različitih donatora. Nadam se da će ljudi imati sluha. Potreban nam je materijal za kreativne radionice, toga uvek nedostaje. Evo, ja uvek i sada koristim priliku da svim onim dobrim ljudima, svima onima koji se bave uopšte tim materijalom, prodaju ga ili ga nabavljaju, da misle na nas, da je svako malo nama puno i da prosto imaju priliku da doniraju taj materijal članovima različitih udruženja koji će u prostorijama centra praviti umetnička dela i na taj način se predstavljati kreativno javnosti. Hvala vam puno na današnjem druženju. Da, došli smo do samog kraja, idu vesti. I zbog obaveza prema BN televiziji također. Dakle, kraj današnje priče. Ali, ajde, poruka neka bude, budite humani, ali to što budete humani, to sačuvajte za sebe. Samo tada ima svoju pravu vrednost. To je hrišćanski. Eto, to je bilo to. Bili ste na pravom mjestu, u pravom trenutku sa pravim gostima. I ako je vama bilo bar upalo onoliko važno kao meni, onda ste zaista bili na pravom mjestu. Još jednom, prijetno.